Koleginice Žarić-Kovačević, ja vam se izvinjavam, malo čas nisam video da ste ukazali na povredu poslovnika. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Javila sam se malo pre za povredu poslovnika. Mislim da nije korektno kršiti poslovnik na ovaj način. Prvo, tu je član 107 koji govori o dostojanstvu Narodne skupštine. Mi smo ovde čuli da vlast podnosi ne znam kakve amandmane i šta je to sad strašno što poslanici poslaničke grupe Srpske napredne stranke podnose amandmane, ali smo isto tako čuli i da ministri treba kod nas da dođu na obuku da znaju kakve predloge zakona da pišu. Mene interesuje kod koga je ministar dok je bio ministar Šutanovac išao po uputstva kako da se pišu zakoni. Sa druge strane, povređen je član 106, govornik može da govori samo o tački dnevnog reda. Nažalost, meni poslovnik ne daje mogućnost da se na pomen niša uvek javim i da uvek istaknem kako je to Demokratska stranka vršila vlast u Nišu, ali ću reći što je u skladu sa ovim predlogom zakona, je da samo mogu da budem zadovoljna što Vlada Republike Srbije ovoliko ulaže u Niš, jer na tom mestu koje je 99. godine bombardovan na lokaciji kasarne Stevan Sinđelić će se sada izgraditi 188 stanova za pripadnike snaga bezbednosti. Iz ovih razloga ja neću zloupotrebljavati poslovnik da ulazim u replike, ali iz ovih razloga bih vas samo molila da u buduće bar upozorite ljude da govore, odnosno poslanike, kolege da govore o tački dnevnog reda. Neću tražiti da se ovo glasi. Hvala.